mi smo prošle nedelje, petak, ako se ne varam, mislim da jeste, bio je načelnik komunalne policije gospodin Dejan Ušljebrka. I pričali smo o svim nekim problemima koji su, pa od prošle godine nam stoje i to trebamo podhitno da rešavamo, s obzirom da baš na tom delu u Čitluku i tu gde nam je najveći problem, planira se, u stvari napravljeno je jedno lepo jezerce, tu se planira da se napravi šetalište, a jako je ružno stvarno da neko stane na parking, da napravi odmor, da krene pogotovo sa decom, da se deca malo istrče i onda gledaju tu divnu deponiju koja štrči sa druge strane. Gospodin Dejan nije mogao da mi da sve odgovore zato što to nije u njegovoj nadležnosti i vi ste videli na kraju da sam rekla da načelnica gradske uprave i zamenica jednu lepu tortu, treba da mu kupe kafu, da se osveži, onako da se malo relaksira, jer je bio, Boga mi, onako, znate kad kažu, došao na rende. E, on je bio na rende u petak tu kod mene, mada sam bila fina, moram da kažem, nisam bila ni malo neprijatna, što i nije imalo potrebe, zato što sve što je bilo u njegovoj nadležnosti, on je dao odgovor. Međutim, odgovor za sam projekat, sredstva koja su dodeljena gradu Kruševcu, jedan deo će sam grad morati da izdvoji i sam plan kada će to da se rešava, morat će da mi da gradska uprava, a sa mnom je načelnica gradske uprave, gospođa Vesna Anđelić, tako da eto, i danas ću biti fina, jer rekla sam vam prošli put, koliko god da ja negde se naoštrim, ne mogu protiv mojih žena i uvijek ću da budem na strani žena, pa čak da se ono najgore desi, ja ću da kažem, ne, nije kriva, bila je upravo. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, Jelena. Tako da. Hvala. Eto, lepo sam rekla, neću, volim ja, ja volim moje žene i uvek branim moje žene, tako da ne dam. Jeco, mi smo na istom zadatku. E to je, mi ne damo svoje. Baš tako, prvo što smo žene, a drugo volimo ovaj grad i volimo da bude lep, čist. Prema tome, zajedno smo jači. Jeste, evo sad smo baš komentarisali koliko ja volim da odem i u Kragujevac, u Svilajna, svi znate, ja pričam o jednom i drugom gradu kao papagaj, ali mnogo brzo i volim taj ulazak u grad Kruševac, tako da nekako vraćam srce i ovde i tamo, pa podelila sam na dve strane, ali tako i treba. Hvala. Od prošle godine, Vesna, imamo problem sa tom deponijom u Čitluku. Ja sam je prošle godine snimala i jednu i drugu deponiju. Prva deponija je očišćena od strane javno-komunalnog preduzeća, stvarno, što kažu, bilo je glatko da jedan papirić nije bio. Ponovo su ljudi napravili tu deponiju, ponovo je javno komunalno preduzeće to odradilo, kako mi je Nemanja iz mesne zajednice rekao, kaže, nema 20 dana kako je ovo to sve sređeno i ponovo su ljudi krenuli tu opet da bacaju, što je jako ružno, jer sa jedne strane je obradiva zemlja, s druge strane je obradiva zemlja i negde kao vlasnik tog zemljišta ima pravo da se ljuti, ima pravo da bude ljuta, ali nikako se ne zna kako se taj deo rešiti. Međutim, na ovom drugom delu gde je stvarno katastrofa, to ste svi vi iz gradske uprave verovatno i videli i obišli, postavljene su kamere. Međutim, kamere su samo napravile da u tom delu ne donose više i ne talože više tog smeća nego što jeste, ali su počeli da ga bacaju malo s one druge strane gde kamere ne hvataju. E sada ja imam informaciju da je grad Kruševac dobio sredstva za sređivanje toga, 80%, 20% treba grada da je, tako? Jeste. Pa pre jedno dve nedelje baš sam ja bila u Beogradu na potpisivanje tog projekta, znači gradska uprava je konkurisala kod Ministarstva zaštite životne sredine i sredstva su odobrena negde oko 2.075.000, odnos je 80-20, znači 400 i nešto hiljada grad Kruševac, 1.600.000 Ministarstvo životne sredine. Juče su sredstva preneta na gradski budžet, tako da samim tim mi smo spremni da navedena sredstva uložimo. Navedenim ugovorom mi smo dobili sredstva da upotrebimo radi sanacije dve deponije koje smo prijavili, znači prva je baš ta
u Čitluku, što jeste sporna, a druga deponija jeste kod Kromberga i Šuberta, to je na lokaciji starog aerodroma, gde mi imamo određene parcele koje takođe, kao što vidite, grad i ulaže tu infrastrukturno i niču zgrade, niču privatni objekti, odnosno stambeno-poslovni kompleks. Međutim, eto, neko se dosetio, blizu mu je bilo i izbaca šut i na tim parcelama. I kao što vidite, različita događanja se tu dešavaju, imamo i sportske manifestacije, sad je bilo gore na Stočnoj pijaci i mi smo morali na brzinu nešto da saniramo taj navedeni deo, međutim ova deponija će takođe biti sanirana iz ovih para. Tako da evo sada ja želim baš, što kažu, ekskluzivno da kažem u ovoj emisiji da mi u ovoj nedelji krećemo sa saniranjem ove deponije u Čitluku, tako da pozvaćemo te da pratiš našu celokupnu situaciju i posle da pokažemo da mi stvarno želimo da nama grad bude čist i lep i trudimo se da čak i papiriće skupljamo sa ulica, kamoli ovako velike deponije da... Da možemo samo, kolega, da vidimo, čisto da vidimo samo kako to izgleda, evo sad ćemo to da pogledamo i nekako ja jako mnogo posla tu će imati. Jeste, pa zato su i velika sredstva. Ovo što je na aerodromu, to manje više, verujte mi, malo dete je za ovo što vi to znate, što je tamo u Čitluku, jer ono što sam ja saznala, kaže ovaj gospodin Uštebrka da čak i zmije su tu su se negde nakotile, evo, to je taj deo što vam ja kažem, da su sad tu počeli da bacu, to je s druge strane, inače jako dosta šuta, dosta smeća, svega i svačega i dužinski, znači sve uz put, da. Znači, kako prolaze, generalno sve ide na tu stranu. Ako već planiramo i tu šetalište koje će biti, i jedna lepa slika će dati sa autoputa na sam grad, onda generalno mislim da ovo, a odmah smo uz autoput sa tom trasom, to mora baš onako da se dovede 100% u red. Pa, naravno. To nam je i cilj ovog projekta. Ja sam dala jedan predlog da generalno da se to ogradi, taj deo. Ako postoji mogućnost, međutim, kažu da imaju privatne parcele. Ali ja kao privatnik bi pristala da mi se ogradi to, jer bi mi mnogo bilo lepše da mi to tu niko više ne baca smeće i da mi to bude tu čisto. A opet imamo i drugu soluciju da to osvetlimo, pa da imamo čuvara. Pa, mislim, što se tiče čuvara, to je malo nezgodno i nehumano s jedne strane. Mogu da vam kažem da mi tu kamere imamo, međutim, trenutno kamere van funkcije zbog nekog interneta i radimo na tome da osposobimo što pre i to je takođe bilo u saradnji sa Ministarstvom životne sredine. I taj monitoring se vrši direktno gore u Beogradu i oni posmatraju sve šta i kako se tu radi. Međutim, to je trenutno van funkcije zbog interneta, ali to ćemo isto da osposobimo u narednih 5 do 10 dana. Dobro. Bilo je kažnjavanja? Naravno, zato što su komunalni milicajci tamo stajali i čekali su faktički ko će da dođe i kako da pronese šut, jer ovde je prvenstveno šut, koliko ja vidim. Međutim, ja mogu da kažem da kao grad takođe razmišljamo kako da se oslobodimo ovog šuta. Tako da takođe smo u jednom projektu za nabavku drobilice. Dobro. Tako da će javno komunalno preduzeće Bože zdravlje da dobije tu drobilicu, tako da i bit će osposobljeno da navedeni kamen pretvaramo u agregat koji će biti pogodan za nasipanje seoskih puteva. Tako da... Eto, još jednu novinu sam vam izdala. Odlično, svašta ne, pa ili kažem ja da morate dođeti u gostovanje, svašta ja saznam iz prve ruke. Eto, tu sam.
Recite mi, ono što tu se generalno kažu meštani iz Čitluka, da tu dolaze ljudi iz Trstenika, dolaze ljudi iz svih seoskih područja, gde žele da sačuvaju svoju seosku sredinu, da i njima bude lepo, e onda im je mnogo lakše da to donesu na bare, tako se nekad, tu kad se pecalo kaže idemo na bare u Čitluk, međutim sad to Jezerce više nije Jezerce, ja sam iskomentarisala, ako zdrav prst stavim u onu vodu, mislim da ćemo gangrenu dobiti cele ruke. Toliko su ga zagadili i toliko su ga uništili. I ovo je stvarno ljudska sramota. Ovo su ljudi napravili, ovo nije napravio, nije palo s neba, juče, pa danas, evo ova slika. Pa možda nisu samo, što kažete, van Kruševca, možda imamo tu i Kruševljane, možda imamo i ljude baš iz tog naselja. Tako da je sve to mešovito, da, jer znate šta, kad vam je blizu nešto, onda čas odem da bacim, neće niko da vidi. Da, tako da... Ali, znate šta meni nije jasno? Nije mi jasno zato što ja znam i ja sam dosta sarađivala, javno komunalno preduzeće ima nekoliko kontejnera. I dovoljno je samo da pozovete i dovoze vam kontejner, parkiraju vam u dvorište, izbacujete koliko god dana da vam je potrebno, koji god da su radovi. Dolaze ljudi, odnose to, nema potrebe da ovo radimo kad već imamo sve usluge javno-komunalnog preduzeća. I ne mogu da shvatim zašto je taj bezobrazluk toliko veliki. Pa takav je mentalitet. Ali možemo da povećamo kazne, jer mi Srbi, ako nas ne opalite po džepu, mi nikad ne reagujemo, ne reagujemo drugačije, samo na kazne. Pa postoje ti zakoni o prekršajima koji mi prepisujemo i faktički kako je na Republici, tako i mi nemamo mogućnosti da povisimo neku kaznu, tako da, mislim, u svakom slučaju kako se regulativa promeni na republičkom nivou, tako ćemo i mi u svakom slučaju, ali mogu da kažem, baš mi sada palo na pamet, možda se desi da baš stavimo jedan taj veliki kontejner tu, pošto su tu ljudi navikli, ali opet ne bi trebalo to da bude praksa. A evo sada baš imam da najavim, 13. aprila bit će ta velika akcija čišćenja celog grada, tako da će građani takođe moći sve što im je višak. Evo sad pozivam građane, sve što im je višak, da razmisle, da iznesu ispred svojih kapija svi kamioni JKP različitih privatnika, također će neko doći da tačno objasni našu akciju, bit će na našoj usluzi, tako da ćete moći da izbacite sve što vam bude višak i da ne bi tamo odlagali i ove, kako se zove, krevete i šporete, nego sve što imate izbacite ispred svojih dvorišta, doći ćemo da pokopimo, uopšte nije problem. Odlično. Ja imam naviku tu što se tiče saradnje sa javnim komunalnim preduzećem i kad god nešto radimo kod kuće, kad god nešto, ja pozovem, dotrvim i kontejner, parkiraju mi, izbacujemo, odnesu. I to je toliko smešna cena za tu uslugu da sam ja prosto pitala da nisu pogrešili nešto. Jer mi uopšte nije bilo logično da kontejner mi stoji dva dana u dvorištu, da ja ga punim, da su oni došli, da odneli ga i onda sam dobila neki račun, eto kao kad sam otišla na... Pa čisto da se pokrije njihov odvoz i dovoz. Baš smešno, za tu uslugu jako smešno. Recite mi, moram i ovo da vas pitam, za ulicu Cara Lazara, da li postoji rešenje? Pa vidite, i o tome smo stvarno razmišljali, opet je ljudski faktor u pitanju, znate. Mi smo imali ove kante tamo na određenom rastojanju, međutim, svi ti privatnici i ljudi koji žive tu, to su koristili kao svoje kante za đubre. A kao što znate, kante za otpatke i kante za đubre nije isto. Cara Lazara je ulica gde, znači, se iznosi smeće petkom. I obaveštenja smo slali, rekli smo da tada i tada iznesu ispred svojih kuća kante, crne kese i da se đubretar prolazi i skuplja, jer taj dan je predviđen. Međutim, kad smo imali te kante za smeće koje su male, one što imamo svuda po gradu,
ljudi su bacali svoje đubre i onda su uvek bile pune i prepunjene. Tako da mi razmišljamo sada da tu stvarno stavimo, jer hvale, ali hvale za opuške, za papiriće, za žvake, tako da ćemo mi najverovatnije neke pepeljare sa malom kantom tu da postavimo i na taj način da prevaziđemo, a ne sa ovim kantama koje imamo, odnosno ovim uličnim kanticama koje imamo svuda u gradu. Jer jedno komunalno preduzeće je poslalo i odnelo obaveštenje što kaže od vrata do vrata, da će svaki dan u nekom vremenskom periodu prolaziti kamion, skupljati kese i da pre tog vremena niko ne iznosi na sam trotoar. U svim zemljama stranim kako se radi. Međutim, vi prođite oko 11-12, vidit ćete bar 10 džaka da su postavljene pored bandere i to je u 12 popodne. Taj deo grada je jako, jako velika gužva, frekvencija je jako velika, vozila koja idu prema Trsteniku, Banji, Kraljevu, Čačku, negde taj prolaz je jako važan. I sad sve to što mi radimo u gradu i sve to što mi sređujemo i onda prođu ovom ulicom i kažu, Bože, šta radovi oduševljeni. Jako ružna slika, ne znam kako je rešiti. Znači, razmišljamo stvarno, jer i nama je isto to problem. Ovo ćemo rešiti na ovaj način, makar za ove sitne otpatke, a ovo stvarno je na građanima, koji moraju da se pridržavaju tih naših uputstava, jer samo na taj način zajedničkim snagama možemo da rešimo taj problem. Dobro, hajde da probamo da mi apelujemo s jedne strane, kao što sam i juče i pričala i posvetila sam emisiju bukvalno pored svih informacija i uključenja iz o službi, jer smo pokazali u stvari koliko smo mi nekada zlo od ljudi i koliko možemo da budemo, da se nekada da se zgadimo sebi kad se pogledamo u ogledalo zašto smo ustali. Da vidite životinju koja ne zna da se odbrani, a da je ljudska ruka nanela zlo, osakatila, izbila oko, svašta nešto, i da je stvarno zooslužba i veterinari ove službe odradili fantastičan posao i spasili životinje. Evo, videli smo i pet udomljavanje bilo u petak i jedna onako koliko tužna, toliko i lepa slika. Ali opet kad vidim tamo imaju načina i da malo, što kažu, dobiju hranu i da se izleče ako im nešto fali. Sve i sve uslove, fantastičan je. Azil je nešto stvarno fantastično i mi isto radimo na proširenju azila, tako da samo komunalno radi na što boljim uslovima. Znači, stvarno je to jedan projekat koji... Odličan projekat koji je osnovno što se tiče grada Kruševca i mogućnost da možete da izaberete svog ljubimca, da se igrate neko vreme, da dobijete sređenog, izlečenog, očišćenog, apsolutno sve. I nadam se da te slike više neće biti kao što smo istekali u petak, jer opet je ljudska ruka i generalno sve što se odradi napravi ljudska ruka. Mi smo najveći krivci svemu tome. Ali ne vredi, mi ćemo pričati pa dok le stignemo. Evo, stigli smo i do ovoga 28. za dan grada, birat ćemo opet neke od najboljih koji su dali doprinos gradu Kruševcu, jer očekujete da nekako bude interesantno, zanimljivo i da imamo onako neke ljude možda koje smo zaboravili. Pa vidite, na ovim pozivamo sve da izvrše kandidaturu, jer je raspisan konkurs i tako da za sada nemamo još uvek nikakvih informacija. To je najviše u ingerenciji predsjednice Skupštine i Skupštine grada i komisije koja će da bira vidovdanske laureate. Tako da možda malo kasnije da pričamo o toj priči, jer sada je sve u početku. Dobro, građani imaju pravo da daju svoje predloge i to je jedna... I udruženja, i građani, i institucije, i privredni subjekti, svi.
Odlično, vidjet ćemo šta će biti ove godine. Nadam se da će biti interesantno. I vi ste, Jelena, isto? Ja sam 2020. ako se nevam tako. Što ne znači, vidite, bože moj, nikad kažu, uvek se... Idemo dalje, ovo je... Da, da, vidite, ja sam dobila zahvalnicu. Sad mogu dobiti nešto drugo. Volim lepo, volim lepo. Svi se mi trudimo da budemo dobri, da budemo najbolji. I ja uvek volim kada dobijemo tu mogućnost, uvek volim da predložim nekoliko ljudi. Jako lepo. To je mnogo lepo da se čuje sa vašeg aspekta, jer ipak imate dosta iskustva i... Iz različitih oblasti možete da... Volim uvek da predložim, komisija je tu koja će da izabere naravno i da odluči da li to treba ili ne, ali u svakom slučaju svako od nas treba dati svoj predlog, kompetentni ljudi će raditi na tome i na našim predlozima i da eto stvarno značajni ljudi za ovaj grad, jer... ako se trudiš, ako daješ sve od sebe i ako negde zajedno sa svim tim ljudima gledamo da ostavimo nešto najbolje našoj deci, ja kažem uvek, taj jedan papir ne znači, ne košta mnogo, a mnogo znači u životu, baš mnogo. Mislim, ja to znam po svim nagradama koje sam dobila, tako da i od grada Kruševca, ali i od drugih gradova. Hvala Bogu, znači svuda ste. Jeste, ima me. Hvala vam puno, nadam se da ćete mi javiti da krenem sa vama kad bude počelo sređivanje. Želim to da propratim od početka do kraja, jer sam generalno jedina pokrenula tu priču od prošle godine, jedina sam objavila i jedina pričam o tome, tako da ne znam, moje kolege će se verovatno pridružiti kad to bude počelo sređivanje svi, ali volila bi da su se pridružili u toj priči pre toga, ali dobro, bože moj, svako ima neko svoje pravilo rada i ja ne osuđujem i ne možemo svi biti isti. Moramo biti svi različiti. Tako da, drago mi je, ako sam znala u toku prošle godine da šetam po onom, tam po onoj deponiji, da šetam i sada još malo, ali naravno i da šetamo kad bude sve očišćeno. Hvala vam što ste bili gosti i naravno vidimo se u drugom priliku. Naravno, uvek tu smo.